U prethodnoj epizodi, znači ko želi da sluša priču o Cedeviti kako su spašavali Stevena. Ja želim, svi mi dni želimo. Ja ne želim. Tako se emisija. Znači, bilo jedno dano, oni su spašavali ovog Stevena. Stevena. Šam se. Znači, oni su spašavali Stojana, ili ti Stevena, kako se god može reći. Stojan, tako je. I tako su živi srećno do kraja života. Kraj! To! Sada je... dobro, da vidimo. Dobro, kako da... Cedevita, pet pobedničke priče počinje! Pobedničke priče su smislili... Naranđa! Limun! Limeta! Grip! Kids! I Anđeo! Dinosaurusi! I učiteljica Naruto, vozač autobusa i tako dalje. I samo tako dalje. Pabeničke priče, sad počinje! Dobro. 18. epizoda. Pričamo kako su spašavali bomba. I dobrodošli u još jednu epizodu za vas. A to je... 18. epizoda, pričamo kako su spašavali bomba. To, ura. I ko će da čuje? Hoćeš ja da čujem? Dobro, izvini. Dakle, ko želi da sluša priču o bomba, to jest, sad vidite kako su spašavali bomba. Ajde. Da čujem. Dobre. Ja hoću. Ja hoću i svi mi želimo. A vi učite se, ja ne želim. Ne, tako sam i ja i tako mislio. Okej, možemo početi. Inoče flashback. Nemoj da pevaš, tako je uzdec. Nemojte pevati. Ups, kako sam bio pasan? Ništa, flashback! Bilo jedno dano, onda se spašava bomba. I znači, društvo, danas ćemo pričati priču o Cedeviti koji su spašavali bombu. Ništa, izvinite. Ali to je bomba. Zato što će bomba spašavati bombu. Oh boy. Da? Zvikavci. Oh my gosh. Ja sam gotov. Oh my god, oteli su bombu. Pomoć! Umukni. Ti ostani, ovdje to. To mi je oko nešto.
O boj, o boj, ovaj se udružio sa zvikovcima. Da, tako je, samo povremeno. I ovaj bodikavi. Ajde, bodikavi! Ne. Oh my gosh, pa palica na njih. Okej. Okay. U napad! Kaže u napad. Idemo. Ajmo lako. Znači, slušajte ovu priđu! Oh my gosh, ne znam da će... Uos, piše os. Ne znam šta piše. Ok, to sam ja naredio. Amen! Koliko traje? 13 minuta! Nice, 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 nice. Isto od toga. Cedevita. Kao što kaže Jova. Cedevita počinje. Jovane, malo si preterivao. A ovi stvarno žele da ja snimam 10 sati. Ali ne. Ne znam, sve zavise od... Svega zavise od... Okej. Okay. Kako se nema bez prestanka. Ups. Nikako se snimi bez prestanka. Okej, moj reter mu uništavam ovu ekipu. Wow, baš dobro pogodio. Vas dobro pogodio kasno, možete vidjeti. I zato slušajte ovu priču, tačnije epizodu CD Vita 4 ili ti sezona 6 ili ti epizoda 6 CD Vita spašavaju bombu. To je 6. Wow, wow, wow. Bravo Vimeto. I ne znam da bi to bio Vimeta. Oh my god, svi su poginuli, svi, svi! O ne, uteli su u bejsbol kupalicu. A bejsbol kupalicu i pušku i tako daje. Ništa, da imamo rukavice. U rukav. Okej. What? Okej. Što si me to besnio? Wow. Okay. Kako je promašio? Oh.
Uj, djeco je preživao, kao što mi stojite. Djeco! Da se sve da djeco nije ostao bez glave, a? A sad je ostao bez glave. Inače, mrš. A, boj. Šta je bilo, ne umeš da... Evo, ovaj je bio sa glavom, ali sad nema glave, tako, djeca? Da, tako je. Ajde, samo da snimimo. A onda moramo da slušamo ovu priđu. Ne, ne, se ja pitam. O, boj. Wow. Wow. To je to. E, to ćemo još da vidimo. Šta misliš da će moj sin da uspe? Da, naravno. Da, tako je, a neće biti izdanje opet. Izdanje! A ne, opet on. Imate li hranu za mene, a? Bravo, opet ovaj što priča, izdanje, svi imate li hranu za mene, a? To je bilo. Nemoj to da radiš više, okej, izvini. Ajde, rekao sam zi! Ne, opet! To si gotov, puška moja glasa. Ej! Evo tog bez glave. Mega, da ga sedim fini, mega su. Ej, tako da je finiši. Okej. Ne, Okej. Sa sad? Evo, gotov je. A sad, sad sve idi. Bio sam pod zvijim kontrolom, sad se sad... Evo, zvijim kontrol se... Evo, i zve kontrol se vrati ovakav dobru... Bodikavi sad, ide. Bodikavi! Djeca u ročak, treba sam to da znam. Nisam znao da nećeš me pobediti. E sad i oču. Mega... A, udar! To je to društvo. On je pobeđen. Pobedio ga već i nas i bodikaj se isto vratio ka dobru. Šta? Da se vratio ka dobru? E, hvala što si mi spasio u djece ročak. Znači... O, ljubac, vejdi! Mislim, to je. Šesta epizoda za mene. Znači, to je to stiče ove epizode, a? E, to je sad sve gotovo. To! To! I danas je bio naporan dan za ne. Da bi je to na tvoj lid. I vidjet ćemo se ono kad se borulio i... A sad doviđe. Ja, doviđe. Nastavit će se. Dobro. Okej, već je gotovo. Da, kako znaš da je gotovo? Pa bio je završetak priče, trajao je 13 minuta. Tako ti da i se... A, je tako! Da, tako je. I kako je bila ova priča? Da vidimo naranđo. I sad vidite, što mislite? To je bilo ono kad su djetovskog rođaka vratili ka dobru i bodikavog, je tako? Da, tako je. I još on kad su pobili sve te one...
crvite i dinosaure i sve je bilo u redu. I tako je, sve u redu, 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 sve u redu. Tako učite se. Pa kažem ti je tako. Da, tako je. A vidi na sazi šta vi mislite? To je ono bio kame, ono, djeco rožak mene pobio, je tako dugari. Čekaj. Da, ta, kad sam ja ubio njega i onda bio ono obrisana scena ubistva i onda sam, i onda sam njega vratio kad je tako druga, da, tako je, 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 tako druga, da, tako je, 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 da, tako je. To je bila priča, vidite kako su spašali stoje s bombu, a onda sveća epizoda. Pričamo kako su crvite spašavali Grejpa. Tako je, i vidio se, pjom, psi, moja greška. I znači, to je bila epizoda kako smo spašali. Kako su spašavali bombu za ne. To jest pričamo kako su, kako, to jest pričamo kako su spašavali bombu za ne društvo. Da, bio to je bio na to dan, hvala, i u 14. dan, hvala, i tako dalje. I vjerat ćemo se nešto na onih epizoda. E sad moramo da krenimo. Doviđenja, doviđenja, aaa.